Ovo je priča o jednom drugaku. Nikolina mama je zatražila pomoć, uplašena jer Nikola nije mogao da upamti sva slova. Nadala se da će do polaska u 2. razred sve doći na svoje, ali nije. Matematika mu je išla sasvim dobro, ali čitanje nikako. Čitao je slovo po slovo, sa velikim pauzama jer nije mogao da se seti slova. Mučio ga je i izgovor nekih glasova, L, R, J i Lj. A jedna od najvećih njegovih prepreka bila je u tome što nije imao uspostavljenu vezu između glasova i slova. Krenuli smo intenzivan timski rad. Za prvih 5 časova je Nikola naučio da čita slova. Zatim smo uveli različite materijale u rad i pravili slova kako bismo uspostavili vezu glasova i slova. Vrlo brzo smo uspeli i to. Za 4 nedelje Nikola je počeo da čita reči s razumevanjem i povezujući. Rečenice je počeo da čita za 6 nedelja. Mama je bila presrećna i dan danas s vremena na vreme pošalje mi poruku zahvalnosti. Po njenoj preporuci dolaze nam mame čija deca imaju iste ili slične probleme.